koja se konstantno prebacuje iz godine u godinu, pokušava se reši knjigama i seminarima, nastavom, informacijama, obrazloženjem, neće nikada da se reši, zato što ne može uticaj kolektiva da utiče na svesnost svih pojedinaca, već nekad mora pojedinac da se zauzme za sebe. Objasnit ću prostim rečima. Imamo Petra, koji je maltretiran od strane 5 njegovih vršnjaka. Pera, Đoka, Mitar, drugi Petar i Marko. Kako će Petar da izađe iz te situacije? Odmah nakon prvog zlostavljanja reagovaće. Primjer, napali su ga verbalno, uzvratit će nazad, pitaće u čemu je problem, zašto ga napadaju i tako dalje. Kada to ne uspe, odmah iste sekunde ide i traži adekvatnu pomoć direktora, nastavnika, roditelja, njihovih roditelja i tako dalje. Kada to ne uspe, ide direktno u policiju. Tako se rešava automatski vršnjačko nasilje. Dalje, nekada neće uspeti ni to. Nekada neće roditelj reagovati, ni policija, jasno na nekoliko sati. Tada se stvar preuzima u svoje ruke. Sakupljaju se prijatelji, traže se neprijatelji njegovih prijatelja, jer to može da postane potencijalan prijatelj. Traži se adekvatan način za samoodbranu i uz adekvatno reagovanje nikada više neće se ponovi taj način zlostavljanja. Ispričat ću vam jednu priču koju je moj prijatelj ispričao meni kada smo bili klinci. Kažem klinci, ja sam imao 11-12 godina, on imao nekih 16-17. Bio je mladić njegove generacije, neki njegov poznanik koji je konstantno zlostavljan bio od strane njegovih vršnjaka. To se ponavljalo konstantno iz dana u dan. Gde se našao trenutak kada je on stao, razmislio o tome da to nikada neće prestati. Otišao kući, uzeo lanac od motorke, stavio u džep, tačno je znao sljedeće mesto napada i sačekao je tu njegovu grupu napadača. Kada su došli do njega, izvukao je lanac i da makne sve redom i nikada se više situacija nije ponovila. Momci nisu ozbiljno bili povređeni, daleko na manji način na koji je on bio povređen od strane njih do tada i situacija se više nikada nije nastavila. To je jedini način za rešavanje tih problema. Znači, odmah reagovanje samostalno. Kada te napadne, pitaš ga zašto te napao, u čemu je problem, ne želiš to više da se ponovi, da li možeš nekako da im pomogneš i tako dalje, tako dalje. To ne uspe, žališ se direktoru, nastavniku, roditeljima, svim živima, ljudima na ulici ako treba. Da to ne uspe, ideš korak dalje, ideš policija ili kogod misliš da može da te pomogne, potencijalno da ima dovoljno moći više od tebe i poslednji način samo uzimaš stvar u svoje ruke.